Kanal Eksplozija vam prikazuje. Milica Veselinović odala tajnu da su car i Aleksandra tajno venčani, pa dobija pretnje njihovih fanova. Kako piše portal Srbija danas, Aleksandra Nikolić i njen bivši verenik Filip Car svojim dinamičnim odnosom, prepunim raskida i mirenja, digli su veliku prašinu u javnosti poslednjih nekoliko dana. Prvo se otkrilo da je Aleksandra trudna, a zatim je i rekla da je u 3. mesecu i da nosi devojčicu. Nedugo zatim se oglasila Maja Marinković i iznela privatne prepiske sa carem i tada otkrila da je on varao Aleksandru, što je izazvalo novi haos. Car je bio nasilan prema njoj, a aludirala je i da je koristio narkotike, a potom poručila da će ga prijaviti policiji ukoliko joj bude pretio. Car je zatim pretio da će izneti sve o njoj pred njeno večerašnje gostovanje u Eliti, a zatim se javno pokajao, priznao krivicu i tražio drugu šansu zbog devojčice koju Aleksandra navodno nosi. Međutim, izgleda da njihova podrška ne može da se pomiri sa tim da Aleksandra i car više nisu zajedno, pa krivicu traže u drugima. Bivša zadrugarka Milica Veselinović na svom Instagram profilu podelila je poruke koje je dobila, u kojima joj prete zbog odnosa sa carem, pa je hitno odlučila da se oglasi povodom te situacije. Bolesnici, bez uznemiravanja, mene izuzmite iz te priče, ne zanima me, napisala je Veselinovićeva na svom Instagram profilu. Fanovi su joj pisali sledeće: Milice, iznesi sve u javnost šta ti je Filip pisao i slao glasovne poruke. On je oženjen čovek, oni su se venčali kod matičara. Pisao i zvao tebe, Maju i Dalilu Dragojević. Svi znaju kako ste glupe. Što ne blokirate tuđeg muža koji čeka dete sa svojom ženom? Glasila je jedna poruka koju je ona dobila, a u drugoj su joj uputili pretnje. Poruka sa pretnjom je glasila: Milice, nemoj se mešati u brak cara i Aleks, prebićete neko, ne igraj se sa životom i tuđim brakovima gde se deca rađaju. Njihovi fanovi svuda žive, jako su ljuti na tebe, Maju i Dalilu. Blokiraj čoveka tuđeg i mani se ćorava posla, traži sebi momka i udaj se.